Dobro, glupo je pričati o pojedinim partijama kad se izgubi utakmica, mi smo tim i treba budemo tako na svakoj utakmici. Odigrali smo koliko toliko dobro prvo poluvreme i ako smo tu imali slabiju odbranu, tako da se nadam da ćemo popraviti to za naredno kolo Evrolige gdje nas očekuju mnogo ozbiljni protivnici nego u Jadranskoj. Pa nismo uspjeli da se nađemo u njihovu agresivnu odbranu i izgubili smo dosta lopti, to je najveća razlika bila na ovoj utakmici. Rekao sam, meni je sve teže i teže vraćanje na teren, najžalim je tih navijača, želio bih da se zahvalim što su došli i što su bili uz nas, moramo da im se odužimo narednim utakmicama.